Najznačajnija ciljna grupa za preventivni rad su trudnice i deca školskog i predškolskog uzrasta, kod kojih se mogu sprovesti skoro sve mere zaštite stalnih i preostalih mlečnih zuba. To je uzrast kada se navike o higijeni ustaljuju i mnogo toga nauči o oralnom zdravlju. Svako jutro i svako veče i posle jela treba da peremo zube. Svako jutro i svako veče i posle jela perem svoje zube. Koliko često još kod zubara? Pa svaki mesec. Peremo posle svakog jela. Nepravilna ishrana posebno je zastupljena kod dece jer unose mnogo slatkiša, a malo pažnje pridaju zdravim stilovima života. Lekari stalno apeluju da se smanji unos štetnih, a poveća unos korisnih namirnica u ishrani. Da se izbace, znači, grickalice, smoki, sva ta lepljiva hrana je štetna po njihove zubiće, gazirane sokiće isto, to je mnogo štetno za njih. Idemo na tome da ih naučimo da se zdravo hrane, da što više voća i povrća unose i da redovno održavaju oralnu higijenu usta i zuba. Povodom nedelje zdravlja usta i zuba, Centar za prevenciju u Vranju u saradnji sa stomatološkim odeljenjem, Zavodom za javno zdravlje i Crvenim krstom edukuje decu predškolskog uzrasta i osnovnih škola obilazeći sve obrazovne ustanove. Oralno zdravlje je neraskidivi deo opšteg zdravlja, a faktori rizika za nastanak oralnih oboljenja nisu samo loša oralna higijena, već i faktori koji su značajni za nastanak oboljenja srca i krvnih sudova, malignih oboljenja i dijabetesa. Sve preventivne mere koje važe za opšte dobro zdravlje svakako važe i za oralno zdravlje. Pre svega mislim na štetnost duvanskog dima, na zloupotrebu alkohola, mislim na pravilnu izbalansiranu ishranu sa posebnim akcentom na loše šećere. Jednostavno, tu je i dobra i pravilna higijena usta i zuba. Oralne bolesti su među najčešćim hroničnim bolestima. Iako se uz primjenu adekvatnih preventivnih mera može sačuvati tokom čitavog života, oralno zdravlje u svetu i u Srbiji nije na zadovoljavajućem nivou. Statistika govori da 60-70% školske dece i skoro 100% odraslih ima barem jedan pokvaren zub. Mogu da kažem, ja kao sestra sa dugogodišnjim iskustvom, da nismo baš na nekom zavidnom nivou, jer deca nam vrlo malo polažu računa što se tiče očuvanja zdravlja usta i zuba, bez obzira koliko mi pričamo i utičemo. Zavod za javno zdravlje Vranje, Institut dr. Milan Jovanović Batut i Stomatološki fakultet Univerziteta u Beogradu raspisali su i konkurs za izbor najboljeg literarnog sastava i likovnog rada upravo na temu Osmehni se zdravo.